Dobar dan. Ovoga puta emisiju Ninine mustre radim sa izvesnom dozom treme, s obzirom na to da je moja gošća moj uzor u nekoliko oblasti. Pre svega, ona se bavila novinarstvom, televizijom. Prošla je sve one faze koje su ljudi takozvane stare škole prolazili, kada je to mnogo više značilo. Znači i danas, ali manje ima toga. Dakle, i spiker, pa onda novinar na terenu, pa urednica, spikerka za vesti, urednica vesti itd. itd. A onda vremenom prošla kroz razne životne faze, neke od njih ćemo spomenuti u toku emisije, da bi danas bila književnica. I to sa ogromnim brojem ljudi koji je prate, ne samo čitajući, listajući njene divne knjige, nego je prateći i na društvenim mrežama. Njeno ime je Brankica Damjanović. Dobar dan, Brankica, dobro mi došla. Dobar dan, Ina. Hvala veliko na pozivu. Uvek je zadovoljstvo popričati sa tobom, kažem uvek, jer ja zapravo često sa tobom pričam u mislima, nekad i direktno preko društvenih mreža, ali evo, ovo je prva prilika da se malo duže ispričamo i taman je zgodna prilika da najavimo novu knjigu, ovo je sedma po redu, knjiga se zove Rukopis moga brata. Ja često nailazim na neke detalje iz tvojeg života sa kojima se poistovećujem. Svi mi volimo da se poistovećujemo sa piscima i mislimo, jao, baš je ovo kao za mene pisano. I s obzirom na to da imam brata, koliko je ovo stvarno rukopis tvojega brata? Kakve veze ovo ima sa bratom? Nas je sedmora dece. Od tatine prve žene troje, moja mama je potom rodila četvoro. I razmak između dece je bio popriličan, tako da najstarije dete od najmlađeg je poprilično starije. I kako mama i tata su mnogo radili, nisu oni baš imali vremena kao što savremeni roditelji rade, pa da brinu o domaćim zadacima, ne znam je li dete jelo, pa da se hrani. Mi smo to nekako bili prepušteni jedni drugima. Ili je ono najstariji brat brinuo, ne znam, mlađoj sestri, najstarija sestra o nekom od nas jeli, koji smo mlađi. Te tako brigu, uslovno rečeno, meni preuzeo moj brat Rade od trojice moje braće. Dakle, on je meni brat po ocu, ali to se nikada kod nas nije dovodilo u pitanje po ocu, po majici, ne može sve jedna mama da rodi. Ja njega toliko volim i toliko je on mene na neki način spasio od toliko toga u životu. Nije mi dozvoljavao da se bavim nekim trivialnim stvarima. Još od malena je on nekako mene odvojio. Poturao knjige, nikada ništa nije nametao, ali kad ja vidim neku knjigu pored mene, ja pročitam, pa on je mene nekako, čini mi se, i doveo da tako račem sad ovim duhovnim putem. A rukopis moga brata, to je ta dakle, neka simbolika. Ja poprilično rastem i razvijam se i dan danas pod uticajem tog svoga brata. Ali postoji jedna priča u knjizi Rukopis moga brata koja se baš tako i zove. Naime, ja sam imala 9 godina kada je moj brat Rade bio u vojsci. I tada su se pisala ona vojnička pisma i tata bi znao da kaže ajde Bane, ti ćeš to najbolje kad stigne vojničko pismo u kuću. Možete misliti kako je to radost. A ja sam eto imala 9 godina i stanem nasred sobe i uzmem pismo od našeg radica i zdravu svima i krenem da čitam. Tata onako sedi u svetačkoj tišini, sluša i to se ponavljalo i više puta na dan je tata znao da kaže ajde Bane, sine, sad ćeš ti ono, hoću. Ja stojim i čitam pismo našeg vojnika, našeg radica. Eto, rukopis moga brata, to je to. Divno. Dakle, ovo je još jedna zbirka prelepih priča, onih koje dodiruju duboko, vrlo jednostavno. A ono što smo videle i u emisiji Mustre u nedelju, kada je Ksenija slučajno otvorila na jednom mestu knjigu, evo sad se i meni desilo da sam slučajno na jednom mestu otvorila, pre emisije, pa sam se malo zaplakala, što meni nije problem. Pa ne bih baš ovu emisiju da tako prekidam. Priče se čitaju ne onako obavezno da čitamo od korice do korice, nego baš tako. Možemo lako da ih otvorimo i najverovatnije ćemo pronaći neki odgovor za sebe. Što više, ne da se ne čita tako, nego se upravo čita tako da se otvori i ono što se u tom trenutku pogleda, pročita, to je toga dana ili toga trenutka za vas. To nije roman dakle, da se čita od prve do posljednje strane, već kako se otvori, tu je odgovor. I ja sama znam nekada da otvorim knjigu, da vidim šta je poruka za mene i ovo što se tebi desilo i Kseniji. Dakle, čini mi se, znam i u kući moja deca, ajde da vidim šta je danas poruka za mene, tako se otvori. Ko zna ko to uređuje i zašto je to tako, u ostalom znaš i sama. Poruke nam stižu svakodnevno, svakog trenutka, tu su na svakom koraku. Ja mislim da je to opisano u knjizi mojoj. Dobro je, sve će biti u redu. To je isto jedna dirljiva moja lična priča kada smo imali jedan problem, ostali bez posla, ne znam, u kući. I ja ne znam, gušim se šta sutra, egzistencija ugrožena, mala deca i izađem iz stana.
i vidim prolazi autobusa, na njemu reklama, sve će biti u redu. Ja kažem, o da, hoće, znam. I zaista je bilo u redu, sutradno se sve tu sredilo, tako da ako smo budni da posmatramo te znakove, ima ih od da na svakom da, koraku. Da. Mogu nam pomoći, mogu nas uputiti, a mogu nas i utešiti u trenutku kad nam je uteha jako važna. Tako je. Često imamo takve trenutke. Bože moj, sve je to rast svakoga dana, tako da nije ništa strašno da se padne. Ja dobijam mnoga pisma pa kažu, a kako si ti uvek vesela i uvek se smeješ? To nije tačno, ja samo ne plačem pred drugima, prosto volim. I kad sam bila novinar, nisam voljela da snimam ljude koji plaču. To može da podiže gledanost, može da bude interesantno, ali volim čoveka koji tuguje da ostavim da bude sam. A svi mi plačemo i treba da plačemo, da se izbaci to i zna zašto da ne, pa onda opet idemo dalje. Tako da sve je to u redu. Da. Nekad u prepiskama ja vidim upravo to, da ljudi smatraju tvoju književnost previše optimističnom, ponekad čak i utopističkom. I evo, dozvolit ćeš mi da na ovom delu pročitam jedan mali segment, mislim sa korica knjige, gde kažeš u vremenu kada je vrlinu potisnuo strah od sutrašnjice, kada je briga o egzistenciji postala pitanje broj jedan u životu takozvanog običnog čoveka, kada se sa životom borimo umjesto da se sa njim volimo, ove knjige deluju pomalo egzotično, ali nikako nisu utopija. Bravo. Ti se utopijom u stvari ne baviš, je li tako? Nikako. I utopija mi ne postoji. Nikako. Rukopis moga brata je treći deo, recimo, trilogije kratkih priča sa Facebooka. Prva je Dobro je, druga Ne bih ovo mogla bez tebe, pa onda Rukopis moga brata. I sećam se kad sam objavila Dobro je, bilo je onih koji su govorili, pobogu ženo, o čemu ti govoriš? Šta je uopšte dobro? Jesi ti svesna u kakvom svetu živiš, u kakvoj državi živiš? Vidiš li da se sve raspada? U ostalom, onda oni pitaju, pa nekako i sami zaključuju, donose zaključke, daju odgovor i kažu, ostalom, ti si verovatno rasla pod staklenim zvonom. Tebi jeste dobro, pa šta tebe briga za ostale? Ja posmatram, smeškam se, a kad imam vremena, ja onda malo dublje uđem u razgovor sa takvim ljudima koji za sebe kažu da čvrsto sobe noge stoje na zemlji, da sam ja punjena helijumom, pa ja njima onda kažem upravo da sam ostala siročica 12 godina, da sam još tada morala da mesim hleb, da kuvam, da perem. Dakle, to je vrlo interesantno bilo i vrlo bolno za mene, ali toga tada nisam bila svesna. Sad kad sagledam sebe sa te distance, kažem kako je to bilo, pa onda 99. godina, pa moramo da odemo iz rodne Prištine, da odemo u Pirot. Ja nisam ni znala gde je Pirot, pa onda se suočiti sa tom kulturom. Nije nimalo bilo lako, pa onda kad smo se već tu našli, u jednoj noći kad su ono bile promene u RTS-u, a mi smo radili u okviru RTS-a, dobijamo otkaz i suprug i ja. U 10 uveče su nam podelili rešenje o tehnološkom višku. Jovan imao 6 godina, Melanija godinu i nešto. Možete misliti koliko je meni bilo dobro. I sad ja ispričam to tim ljudima, oni kažu, pa tebi uopšte nije bilo dobro. Pa kako onda možeš da kažeš dobro? Baš zato što sam sve to prošla, ja imam pravo da kažem da je dobro, jer sam tu, dišem, govorim, radim, znači imam mene. To je najvažnije. Okolnosti se menjaju, sve u stalnom kretanju, ali ako ja opstajem, ako sam tu, sve je još uvek nova šansa da napravim nešto od sebe i ja to radim. Ja sam živi primjer da je dobro i volim što je tako, jer ja pišem samo ono kako živim. Ne bih voljela da sad neku fikciju ja obrađujem, jer budući da sam bila novinar 20 godina, toliko sam ljudi upoznala, toliko priča ima oko nas na svakom koraku da mislim da nikada neću izmisliti ni jednu priču jer ih ima. Život je fantastičan u tom svom pojavnom obliku, tako da ću pisati samo dokumentarce, uslovno rečeno. Da, da. Mada dokumentarci i teme i ljudi i događaji koje ti primećuješ na takav način da oni stvarno vrlo često, barem ono što sam ja čitala, prevazilaze fikciju. Ali je stvar, čini mi se, u tome primetiti. Obratiti pažnju na onu sitnicu o kojoj ti pričaš i od te sitnice u stvari izvući onu pouku, onu korist koja te onda u životu napuni nekom pozitivom, nekim novim motivom za dalji život. Ti to stalno radiš. Jel misliš da je to ipak dar da primećuješ stvari koje su nama obične, tako prolazne stvarčice, a ti od njih napraviš jedan pravi cvet u tvojoj priči? Da, mislim da je to dar i ponekad mi se zaista, najiskrenije ti ovo kažem, čini da ja i nemam veze sa tim. Jer se dešavalo, da, svi mi primećujemo, ali neko to primeti na nekom nivou, ne znam, površno, pa da, svet je lep, ne znam, baka prodaje ruže, ne znam, ali to što ja vidim i to što iz mene krene, vrlo često nemam pod kontrolom i to je dobro, jel' ne bi ni valjalo da kontrolišemo. Ja samo osjetim snažan impuls da to što vidim, da moram da se zaustavim i da to što vidim zapišem, da pribeležim. I vrlo često to bude onako odjednom, ja ne šminkam, ne doterujem te rečenice, to je baš sirov materijal, što bismo rekli mi u novinarstvu. I kad ja to posle pročitam, ja kažem, ovo je dobro, ali kako sam ja ovo napisala, kako je to prošlo kroz mene. I opet ćemo se vratiti na mog brata Radeta koji mi je još davno govorio,
Jovan, genijalno dete imaš, ali nemoj da se praviš važno, on je samo prošao kroz tebe, ti si samo kanal. Ja kažem, ali ne, ja sam ga rodila. Pa onda kad sam ja počela da objavljujem na Facebooku, pa sam onda govorila, ukrali mi moj tekst, nisu ga potpisali, to je moje. A jedan prijatelj mi je rekao, Brankice, ništa nije moje, nemoj da govoriš moje, ja. Ti si samo kanal, nešto prolazi kroz tebe. I eto, ja sam dobijala te informacije da evo sada kada pišem, shvatim da možda zaista to nema veze sa mojim intelektom, sa mojim umom, nego je neko odabrao da ja budem ta koja će zapisati. Sve više verujem u to i zato sećam se u jednom trenutku kad je trebalo da dam naslov knjizi Ne bih ovo mogla bez tebe, ja sam se samo zaustavila i naglas sama za sebe u kući rekla, budući da je ono sve dobro je krenulo, kako je krenulo, tolika pisma čitalaca, ljudi vole tu knjigu, ko se leči, ko ne znam šta radi sa njom. Ja sam prošaputala sama za sebe u svom stanu. Ne bih ovo mogla bez tebe, Bože. Dakle, toga nema u naslovu jer mnogi kažu, ma ta Brankica dobro piše, ali mnogo pominje Boga. Da, nekom Bog smeta, pa eto nisam htjela da nikoga sekiram, jer Bog je lično pitanje. Ali da, mislim da je to poenta. Nešto kroz mene progovara. Jednostavno mi je dat dar. Eto, da se vratim konkretno na tvoje pitanje. To je dar, to nije moja veština. Ja? I hvala Bogu, ja ću pisati samo dok tako bude. Dakle, ja se nikada ne mučim ili sad kažem, sad ćeš ti da sedneš pa da napraviš jednu dobru priču koja će, ne znam, nešto, Bog zna kakav uspeh da postigne. Ne, tako ne bih pisala. Ja mesim, razvlačim kore za pitu, kuvam, šetam se i samo kad osjetim napon, to je kao kad dete treba da se rodi, ja se zaustavim, sedem i zapišem i to je tako. I volim što je tako, dakle, bez napora, jer kad bih se mučila, imam utisak da bi se i čitaoci mučili dok čitaju. Ne, ne, ovo samo izađe da. Onako celo. Tako da, dok je tako, neka traje. To je još jedna od mustri zbog kojih se mi dobro osjećamo kada čitamo, jer to ide tako nekako lako. Da. Međutim, ipak ću da se vratim na priču o talentu, na daru koji imaš, ali kažeš to tako iz tebe izađe i ti to tako baciš ili na društvenu mrežu ili na papir, kako god otkucaš. Međutim, nikako to ne bi moglo tako da izgleda ti u svom novinarskom pozivu nisi imala ljude koji su te obučavali onako kako su te obučavali i ta rečenica bez obzira na darovitost ne bi mogla da ovako zvuči, da ovako izgleda, da bude pravilna, osim što je nadahnuta i lepa. Pa da se malo podsjetimo ljudi koji su tebi najznačajniji bili u tvom tom nekom profesionalnom razvoju. Moj Bože, imala sam ja mnogo sreće u životu. Ipak i sećam se kad smo postali izbeglice u malenom Pirotu, a ja tadašnjem novom našem prijatelju kupim knjigu i napišem našem Bori, koja je srećna okolnost u nesrećnim okolnostima naše sudbine. Hoću da kažem da zaista uvek postoji sreća u nesreći. Pa eto tako i taj Pirot koji nam se desio, Melanija je tamo učila od baletskog pedagoga. Dakle, moja ćerka koja je balerina učila od baletskog pedagoga koji je završio školu u Moskvi, baš za baletskog pedagoga. Ko bi rekao Pirot i baletski pedagog? Hoću da kažem da uvek ima sreće u nesreći. Eto, ja nisam živjela u Beogradu gde je bila Draga Jonaš, gde je bio Kosta Krenčanić, gde je, ne znam, sva ta ekipa sjajnih novinara RTS-ove škole. Ali, eto, imala sam sreće da radim u dopisništvu RTS-a u Prištini gde su oni povremeno dolazili da rade sa nama. Mladim talentima tada, jeli početnicama. Ja sam jako rano počela da radim na televiziji, čak onaj čuveni dnevnik 2:30 u okviru JRT šeme čitala sam sa 19 godina. To je zaista onako velika stvar. No, posebno sam zaista posebno ponosna na jedno poznanstvo i na činjenicu da sam učila spikerski posao Drage Jonaš. Sam upoznati Dragu Jonaš, legendu. Dakle, tog posla je nešto, a meni se desilo i nešto malo preko. Volim taj fenomen malo preko, pomenut ću ga kasnije. Naime, kad su prošle te dve nedelje i sada Draga Jonaš da kaže kako je zadovoljna našim napretkom, ona kaže, znate šta, to je bilo početkom 90-ih, ja sam stara i mene Kosovo i Metohija više neće gledati. A volela sam, dok sam dolazila ovam, o tome sam i razmišljala, da među vama prepoznam tog nekog ko voli jezik, ko grize, ko će da razume ovo o čemu govorim. I znate šta? To vam je ova mala Branka ovde. Ja tada nisam ni bila svesna šta sam dobila, kakav sam kompliment u životu dobila, možda najveći do sada. Prosto, uvijek kad se setim, naježim se. To je velika stvar. A onda me život dovede u Beograd, jeli, na koji sam ja iz moje Prištine malene gledala kao ne znam šta i tamo počnem da radim na jednoj privatnoj televiziji i dođe, ne znam, na tikeru da je umro, sećam se tada, mislim, Branko Munitić ili da je bila neka vest o Dragi Jonaš i ja sad zaprepašeno kad mi je to stiglo kažem, o, umro je Ranko Munitić, a moj kolega kaže, ko ti je pa taj?
I onda mene to malo žacne i kažem da, izgleda su prošla ona vremena, više nema tih vrednosti. Mlade generacije dolaze i ne znam od koga uče i ne znam koji su kriterijumi. Ne kažem ja da je iko kriv, jednostavno negdje smo se ispustili kompletno, ali ja kada razmišljam o sebi i o toj svojoj novinarskoj karijeri, televizijskoj, mogu da kažem da sam jako zadovoljna i ponosna je to što sam upoznala sve te ljude. Divno. I mi smo jako zahvalni na tome jer tako pišeš kako pišeš, jer mnogo toga što su oni učinili za tebe prolazi kroz svoj rukopis. Sigurno. Svako ko nas dotakne na neki način nas odredi u budućnosti. Da, da, makar to bio i kratak susret, da li 5 minuta, minut, da li 2 nedelje, da li mjesec dana. Fantastično to neko sve niveliše i postavi, tako da svako ko je došao trebalo je da dođe, svako ko ode iz našeg života trebalo je da ode i meni je jako drago što konačno osjećam taj mir ovdje u predelu stomaka. Znam da je sve dobro i da sve što mi se događa jeste dobro za mene. Nije mi se uvek svidjelo, nekada je umelo i da boli, ali više nemam ni mrvu sumnje da jeste bilo dobro. Vreme je to pokazalo, život mi svakoga dana to pokazuje da sve što se desilo u mom životu jeste dobro. Dobre. Da. Brankice, hvala ti lijepo. Evo, napravit ćemo jednu kratku pauzu gdje ja moram da spomenem onu tremu spomenutu na početku emisije, jer ovo su kolumne koje ja pišem za Dnevnik i moram da priznam da ih još uvijek ne pišem onako kako ti pišeš, ali bih voljela da to samo tako izlazi iz mene. Ja još uvijek sednem pa onda kao malo pa uređujem, pa preuređujem, pa ovako, pa onako. Međutim, život je predavno, možda jednog dana to bude tako mnogo laganije izlazilo, ali su definitivno iskrene i nešto što je moje. Pa bih voljela da sa tobom podelim ovu jednu, opet sa jednom zajedničkom temom, također je brat u pitanju, pa evo jedna pričica koja se zove Bata i Seja. On me je dočekao. Držao je marimicu savijenu u trougao kako bi najzad pokazao u praksi da je savladao veštinu prepovijanja bebe. Jedino što ga iznenadilo bilo je drugo bebino oko. Meda koji je služio kao model nije ga imao. To je bio naš prvi susret. Neko celoga života traga za nekom dušom, dovoljno širokom da se u njenom naručju i planeta udobno može da smesti. Mnogi je ni nesretno ili nikada ne prepoznaju, a ja sam imala tu sreću da u prvim danima života to doživim. On je takva duša, moj Bata. Svaki detaljniji opis osobina moga brata mogao bi se učiniti kao prirodno sestrinsko preterivanje. Ali me duboka osjećanja koja gajim prema njemu svojim intenzitetom podsjećaju na zahvalnost što imam tu privilegiju da mu budem sestra. Znam da se slično osjeća i naša mlađa sestra, mada se mnogo kasnije priključila klubu obožavalaca starijeg brata. Savez između brata i sestre svako doživljava na svoj način, ali svi se slažu da je neraskidiv. Oni su ekipa, tim, prvo ogledalo i prvi učitelj. Pričaju istim jezikom. Dok ne nauče ovaj zemaljski, pričaju jezikom osjećanja. On, moj brat, ima običaj da kaže da bi telepatija promenila svet u kratkom roku, a ja to često prepričavam. Sve ideje su mu neobične, a jednostavne, logične i funkcionalne. Telepatija nije čitanje misli, to je čitanje osjećanja. Ako bismo malo svesno to vežbali, brzo bi svetom zavladala istina i sve bi se promenilo kada bi nestalo laži, jer na laži počiva sve što nije dobro za nas i za planetu, za život. Bratsko-sestrinski savez mustra je po kojoj gradimo najbolju moguću budućnost. Ako se volimo, upoznajemo, verujemo, razumemo, praštamo, zahvaljujemo i pomažemo jedni drugima, kao što sestra voli svog brata, i ako tu mustru primenimo na sve ljude koje srećemo na svom životnom putu, onda stvaramo zajednicu iskrenih, predusretljivih i radosnih ljudi. Taj posebni savez između brata i sestre, brata i brata, sestre i sestre, spada u najiskrenije, najsnažnije i najotpornije saveze koji lako mogu da se primene na sve ljudske odnose. Komunikacija se odvija putem osjećanja, a realizacija izmaštanih ideja putem igre. Moj brat je moj prvi saigrač i kroz igru, upoznajući ga, naučila sam da sve one pojave koje u ljudskom biću nazivamo vrlinama postoje. Dobrota, iskrenost, otvorenost, darovitost, strpljenje, skromnost, duhovitost, darežljivost, mudrost možda nisu kod svakog u punoj meri izražene kao kod njega. Ali ako ih sa poverenjem potražimo u sebi i među ljudima, sigurna sam da ćemo ih polako izvući u prvi plan. Ako nemate rođenog brata,
Potražite među bliskim ljudima one prema kojima ćete gajiti sestrinska osjećanja. Tako stvaramo neraskidive saveze kao osnovu jednog iskrenijeg i ljudskijeg sveta. A kada se budu birali predvodnici koji će nas podučiti i najefikasnije organizovati u stvaranju tog novog sveta, lično poznajem nekoliko kandidata. Jedan od njih je i moj bata. Svi mi imamo ljude koji nam znače u životu i koji su nam značili i ti koji više nisu fizički sa nama tu su negde i dalje nas podržavaju. Brankica je imala divne priče u emisiji Mustre u nedelju o tome kako je majka još uvijek prisutna pa i otac, je li tako? I kad se piše i ovako u nekim životnim okolnostima. I kada pričamo o ljudima koji su otišli, obično pričamo kroz tugu. Međutim, ti vrlo često pišeš o sreći. I šta je to u stvari sreće? I evo sad ću samo da citiram još jednu od tvojih rečenica, pa da onda na tu temu ispričamo nešto. Niko nas ne može naučiti da postanemo srećni. Sreća je prirodno stanje čoveka koji dostigne unutrašnji mir, jer samo je mir iznad sreće. A malo čas si upravo spomenula taj svoj mir koji si postigla. I koji su načini da se postigne mir? Ja sam istinski srećna postala, istinsku sreću osjetila upravo kada sam u jednom trenutku osvestila mir. E, mir. I zato mislim da je taj mir on najvažniji. Da polemišu sa mnom ljudi, budući da mi ima dosta na društvenim mrežama. Ma ne, ljubav je važnija od mira. Ne, meni je mir jako važan. E sad, ja ne mogu da kažem ni kad je bio taj trenutak, da li sam ja došla do njega ili je to proces. Više mislim da je proces. Ali znam da sam uvek voljela da se malo osamim, da budem sama, jer nekako živimo, čini mi se danas više nego ikada, pre u nekom šarenom svetu, sve šljokičavo, sve preglasno, sve to nas negdje izlači iz suštine. Ja vrlo volim da se vratim svome centru, svojoj suštini, samo malo da budemo sami, da tihujemo, kako ja to volim da kažem, negdje sam naišla na taj izraz, jako mi se dopao. I odmah se drugačije gleda na život, na sebe, odmah mi nekako to čistije i jasnije vidimo. Tako da taj mir se uselio u mene i to je bio praznik za mene kada sam primetila da neke stvari koje su mene umele da rasrde, da ne znam, kad neko ružno govori o meni, a ja se pojedem živa, ne mogu da spavam cele noći, ali zašto? Ja nisam htjela nikog da povredim. I onda jednog dana sam na uvredu očiglednu odreagovala tako što sam rekla, pa dobro, to je u redu, to nisam ja. Ja nisam ono kako mene vidi Nina ili ne znam ko. Ja sam ono što jesam. E sad, da se dođe dotle, zaista je bilo mnogo proplakanih noći, mnogo budnih noći, mnogo nesporazuma sa ljudima. Danas ja zaista imam sjajnu komunikaciju sa ljudima. Ne pružam otpor, prosto zašto? Ja razumem. Znači, kad dođemo do tačke da razumemo, onda dođemo do tačke da oprostimo. A svemu tome prethodi nešto što je veoma važno, to je ljubav prema sebi. Kad sam ja sebe ovakvu konačno prihvatila, da ne traži mane, ni fizičke, ni ovakve, ni onakve, od tog momenta niko više meni ne smeta, jer mi ne smeta. Zaista smo mi svi tu baš takvi kakvi treba da budemo, baš tu gdje treba da budemo. I to zaista nije utopija, to je život. Ja mojim čitaocima često volim da kažem, ne morate mi verovati na reč, verujte mi na život. Ni jedna reč u ovim knjigama nije izmišljena. Sve ono što se meni dogodilo. Dakle, sve su to situacije. I sad, mislim da me razumeju sve više i dobro je da oni tako svakoga dana su tu. Pa imam jednog dečaka od 14 godina koji mi piše i kaže, znate šta, Brankice, ja možda i ne razumem sve ovo što vi pišete, ali se trudi, meni se dopada. Ja mislim da treba vas kao lektiru uvesti, ja bih to prečitao. Ma dobro, rekao, ne preteruj. Ali srce, divno, i volim što je tako, dakle, od dečaka, ne znam, devojčica od nekih 14-15 godina, pa imam i ljudi, to mi baš bude kompliment, koji su u poznijim godinama i koji razumeju to o čemu ja govorim. Ja ne tražim da se meni dive, ja kao takva nisam važna, jeli, kao društveno biće, već suštinu da prepoznaju. Jer kad prepoznaju moju suštinu, lako će prepoznati svoju božansku iskru, svetlost. Onda nema razlika, ne znam, ni polnih, ni ne znam kakvih. Jasno ti o čemu govorim. Jasno, ali mi, to se treba doći, treba doći. I najvažnije, pa onda me pitaju nervozno inbox, ali kako? Kako da dođem? Eto, šta ne, je mustra? nemoj da žuriš, nemoj da me tako nervozno pitaš kako, jer tako se udaljavaš. Pusti, ajde malo za početak tihovanje. Dakle, ja jako volim i vrlo često to kada gostujem u emisijama, volim i da ponovim, da kažem, čini mi se na neki način me možda i odredila ta rečenica Vladana Desnice, zaista je volim, podaj mi, Gospode, dnevni obrok samoće. To je moj obrok. Ja kada samujem, neka to bude 5 minuta, sat ili dva,
ja zaista dođem do sebe i onda mi je sve lakše, onda sve mogu lako, lako i pišem, lako komuniciram sa ljudima. Ali zašto je problem ljudima da budu sami? Ja poznajem i takve, poznajem mnoge moje rođake koji pa kako možeš da budeš sama? Ja baterije punim u društvu. Bojim se da su to možda ljudi koji se i boje da ostanu sa sobom, da se suoče sa sobom, jer ko sam zapravo ja? Šta ja hoću? Šta ja tražim ovde? Meni jedna prijateljica prekjuče napisa, tražiš smisao, ma koji smisao? Život se živi. Ali čemu da živim ako ne znam zašto sam tu? Ja pokušavam da razumem. Ne moram da dođem do odgovora, ali samo to traganje je ona duhovna vertikala koja mi je jako važna. Time se bavim. Naravno, jedem i ja, plaćam račune, spavam, sve to stoji, postoji ta horizontala, ali ja prednost u životu dajem upravo vertikali, jer mislim da smo zbog toga ovde, da spoznamo sebe, druge. Ma, svetlost, mi njoj se vraćamo. Dakle, prosto ono, kad uživam u svakom trenutku svoga života, to je prepuštanje, to je prihvatanje. Ne možemo sad malo ćemo da volimo, malo da mrzimo. Kod mene to ne može malo. Ili sam tu ili me nema. Dakle, jednostavno je tako. Ja jako volim što je tako. I negde sam čula zahvalnost i prihvatanje jako su važni za kvalitet života, onako da nam baš bude dobro u životu, a to znači da budemo zahvalni za sve što nam se događa i da prihvatimo, da ne kalkulišemo, da ne pravimo pijacu ni sa sobom, ni sa Bogom, ni sa životom. Jedno mi je jedan pametan gospodin rekao, Brankice, kada nemaš vremena za duge molitve, a ja i nemam običaj da se molim, priznajem, ti samo reci, hvala ti Gospode, neka bude volja tvoja. Kaže, to je toliko moćno, zahvalnost i prihvatanje. Hvala lepo, Brankice. Mislim da je ovo najlepša mustra koju smo mogli da dobijemo za kraj. I verujem da će naši gledalci da iskoriste za sebe, da se sete. A tebi veliko hvala što si došla u emisiju, što si našla vremena za nas između promocija, pisanja da. I svega onoga u čemu si angažovana na veliku radost sopstvenu, ali i svih nas koji te čitamo. Hvala ti još jednom. Hvala Nina, bilo mi je veliko zadovoljstvo. Hvala vam na pažnji, vidimo se za 7 dana. Svako dobro.